Daj pare! Čekaj, stani. Stani sad. Stani sad. Ja na relativno preskočim. Neće ti preskočiti, ne bi trebalo. Ej, jebi ga, ode. Stavi ga na sredinu. Ne, gledaj sad. Ti ga vratiš, ja ću odan. Ajde, pusti, ajde. Ne mogu nezgodno, nisam naučio tako, brate. Ja ne mogu gramofoni tako da mi stoje, brate. Meni je isto nema pripravo. Hoću da udarim ovaj kako zove. Jel ti imaš ti ovo sve? Ne, sada. Sad ja. Pa ne, zašto ni na početku? To smara, može da skrati.